Hvala puno na pitanju. Što se tiče omladinske škole, ja sam jako ponosan na omladinsku školu. Ja mogu da kažem, posle 3 godine koliko sam ja u klubu, mi smo digli omladinsku školu na mnogo veliki nivo. Prošle godine je nam je direktor omladinske škole bio Dejan Čelar, koji je napravio ozbiljan korak. U stvari, do prošle godine je bio direktor omladinske škole, pre toga je radio u omladinskoj školi godinu dana, napravio je veliki korak jer su tada omladinci pod njegovom vođstvom i vođstvom Saleta Linte, koji je sada u prvom timu, napravio veliki korak, ušao u omladinsku ligu Srbije. Moram da kažem da ja sam prošao omladinsku školu u Zemuna, tada je Zemun sa Radničkim iz Novog Beograda u Zvezdu i Partizan, ali opet kažem, Zvezda i Partizan su uvek uzimali igrače sa strane, mi smo bili, da kažem, lokal patriote i Zemun i Radnički Novi Beograd, mi smo uvek uzimali decu iz Beograda. I ja sam prošao omladinsku školu u Zemuna i znam šta znači omladinska škola za prvi tim. Takođe sam neki model pokušao ovde u dogovoru sada sa novim direktorom škole Jovanom Damjanovićem da prenesemo i ovde. Jer jednostavno klubovi ne mogu da funkcionišu samo sa dovođenjem igrača sa strane. Mi smo se potrudili da kroz omladinsku školu, prvo kroz rezultat, jer jednostavno mi smo u omladinskoj ligi, mi nismo bili u omladinskoj ligi Srbije 11 ili 12 godina. Voždovac je ušao u omladinsku ligu Srbije prošle godine. Automatski smo prikupili tu decu iz Beograda. Samo su deca dolazila talentovana iz Zvezde, Partizana, Rade i ostalih OFK Beograda i ostalih škola gde su videli mogućnost da igraju u omladinskoj ligi Srbije. Mi smo tako napravili dopunsku selekciju. Ove godine smo ušli u kadetsku ligu Srbije. Takođe ćemo napraviti dopunsku selekciju iz tih ostalih škola i ole sa talentovanim momcima. Meni kao direktoru kluba, ajde da kažem generalnom direktoru i sportskom direktoru, je jako stalo, nije nam stalo do rezultata. To je najiskrenije. Znači, nama nije bitno da li je opet donekle jeste, ali s druge strane nije bitno da su omladinci četvrti, drugi, peti ili osmi ili deseti. Meni je jako bitno da imamo igrače za prvi tim. Da li svake godine jedan igrač, dvojica, trojica, fenomenalno. Ove godine, prošle godine nam je Filip Stuparević ušao u prvi tim, njega smo doveli iz Rada pre skoro 3 godine. Onako smo ga pravili u našoj omladinskoj školi i on je, mogu slobodno da kažem, dragovi srpskog fudbala. On je 2000. godište, debitovao je prošle godine za prvi tim. Ove godine očekujemo da ima jako veću minutažu, jer jednostavno on dečko svojim radom zaslužuje tu minutažu. Ima malog Vidaka, on je Vidaković 9-9, njega smo prošle godine napravili dopunsku selekciju, doveli iz Vojvodine. Imamo tu u našoj školi Stefana Purtića, koji je već 4 godine u našoj omladinskoj školi, on je isto priključen prvom timu. Mali Dejan Račić, koji igra za reprezentaciju Crne Gore, ali ima i srpski pasoš, on je takođe priključen prvom timu, normalno ima ugovor sa nama, on je 9-8. Tu je mali Dušan Bigović, tu je takođe Mandić, tu su neki igrači koji su budućnost Voždovca, ali opet na njima je da mnogo rade i da napreduju i sad jednostavno sve do njih. Imaju odličan rad u omladinskoj školi, imaju odličan rad u prvom timu, što je najvažnije, i imaju otvoren odnos sa svima nama. Imaju svoj put da dođu do cilja, koji sigurno nije lak.